Od Beograda krenuo je put, u srcu sam, u očima blesak ljud. Preko Kanade sneg i grad, pa u York blista nikad nije sam. Od Beograda do Floride život ga vodi, ne pita gde ide. Ruke što leće, osmeh što zna, dentalna priča uspeha sna. Florida suncem dočekuje dan, palme se ljujaju kao lagan san. Novi početak, novi je svet, al srce pamti odakle je cvet. Ja sam Željka Ličina, živim u Fort Lauderdale trenutno. Ovde sam došla 2013. godine, a pre toga sam živjela i u Njujorku i u Torontu. Rođena sam u Beogradu i 93. smo krenuli iz Beograda za Severnu Ameriku. Tad ne je bilo baš najgore. Najlepše, ja. A najlepše da se dođe. Da se krene, da. Da se krene. I kakav je bio tvoj put? Pa znate kako, mi smo iz Beograda krenuli 93. zato što mi je brat tad imao 18 godina i jednostavno nije bilo vreme da se ide u vojsku. I onda su roditelji napravili odluku da se preselimo za Severnu Ameriku. I u Torontu sam završila i osnovnu školu i srednju školu i studirala. I onda sam se odlučila da upišem stomatologiju, ali u Njujorku. To je za njih malo bilo šok, zato što sam se naravno odvojila od njih, prešla u totalno drugu zemlju, ne samo drugi grad, a i New York je malo džungla. I onda kad sam otišla tamo na studije, završila sam stomatologiju, upoznala svog supruga. I posle toga smo se odlučili da opet promenimo lokaciju ovde na Floridu, da dođemo u Fort Lauderdale i da osnovimo, i posle izvesnog vremena, naravno da otvorimo svoju praksu. Tako je. Da li je to bilo lako ili je trebala podrška, naravno. Podrška. Tu smo da se podržavamo, od početka dugo smo zajedno. Da se predstavim i ja sam Albir Ličina, rođen sam u Podgorici iz Crne Gore. U Americi sam već 26 godina. Moj put je tekao do Amerike tako što moji roditelji su bili u Americi davno, još prije 25 godina. I vjerujem u neku sudbinu, što kažu ljudi, pazi šta želiš, možda ti se ostvari. Tako da, sjećam se da je moja majka i otac su bili ovdje na odmor, baš u Fort Lauderdale, ja nisam ni znao da to postoji, to mjesto, jer sam bio tad u Crnoj Gori. Poslali su mi razglednicu i majka napisala, sine, voljela bi jednog dana da dođeš da živiš ovdje. Tako da, eto, ostvarilo se ta njena želja. Mi smo dugo zajedno, došli smo 2013. godine, osnovali porodicu, skoro smo i svoj biznis, radimo i tako. Da, a kaži mi, kad si ti rešio da dođeš, šta si radio tamo, jesi imao neki posao ili si... Da, radio sam u Podgorici, međutim prije toga sam živio i u Njemačkoj 2 godine. Radio sam u Njemačkoj 2 godine, onda sam i u Švedskoj bio isto 2,5 godine, pa sam se vratio za Podgoricu, tamo sam nastavio da radim. U jedan lokal i sve dok nisu moji meni sredili papire preko roditelja. To je bilo Tvoji roditelji su već živjeli u Americi duže vremena? Da, oni su već bili u Americi duže vremena, moja sestra i moj brat u Njujorku. Međutim, ja sam čekao tu kao, kako se to zove, spajanje porodice. I dobio sam tek 2005. godine vizu i na tu vizu sam došao u Njujork. Tu sam počeo da radim. Prebacio sam se u grad, u Njujork. Radio sam za jednu menadžment kompaniju sa zgradama, bio sam menadžer za zgrade i posle toga sam prešao u real estate. Počeo sam da radim kao agent u real estate, prodaja, rentiranje stanova. Tad smo se mi upoznali, ona je došla da studira u New York. Tako da, eto, tu su nas se nekako putevi spojili.
njeni su bili planovi da dođe da studira, da se vrati za Kanadu, moji su bili da dođemo u Ameriku, da radi malo, se vrati za Crnu Goru, međutim, desilo se šta se desilo, dala mi je neke tvrde orahe, slomio sam zub i tako je. I onda si I tako smo. A da li ona već bila zubar u tom momentu kad ste se Bila je student. Bila je student, a ti si vidio veliki potencijal. Tako je, ja sam vidio, trebali su mi krune, tako sa popustom. Šalim se, naravno. Upoznali smo se u New York, živjeli smo gore, ja sam radio, ona je studirala. I kad je ona završila studije, odlučili smo da se preselimo na Floridu. Uvijek mi je bila želja i mene i supruzi da se preselimo. Mi smo nekako zvali Miami Budva. Kao kod nas što je Budva, more, lijepo vrijeme. Iskreno, New York je fenomenalan grad, ali prebrz je. Za porodicu nije baš za djecu i nemate toliki komfort kao što imate na Floridi, tako da, eto, odlučili smo i nismo pogriješili. Zadovoljni smo, srećni smo, imamo porodicu, meni i brat i sestra u New York žive, Željkini su u Torontu, dolaze često kod nas na odmor. Ja kažem, kad se preselite na Floridu, tad vas teko da vidite koliko vas ljudi zove i koliko familije imate. Tako da, ali, mislim, prija nam iskreno, tako da zadovoljni smo. Evo sad u zadnje vrijeme radimo, ja se bavim marketingom, pomažem je oko svih tih nekih stvari koje ona ne može da stigne. Trudimo se da to svakim danom na neki veći nivo iznesemo, da radimo kvalitetno, da su pacijenti zadovoljni. To je najbitniji feedback u marketingu, kad su ljudi zadovoljni. Imamo 5 zvezdica, već koliko? Imamo dosta reviews i ljudi su stvarno zadovoljni. Mislim, da radimo organic marketing, radimo onako kako jeste. Ljudi su čuli za nas i već počeli da dolaze neke poznate ličnosti kod nas i imamo tu i VIP opciju za te ljude. Dolaze ljudi sa jahti, dolaze naši poznati košarkaši, UFC fighteri. Ona im radi onaj gard za... Tako da... Kod njih ima dosta posla. Njih, Bogu hvala, ne, da. Tako da, eto, za kratko vrijeme, ali isto tako moram da nagovijestim da, zahvaljujući našim ljudima, našoj emigraciji, kad pričamo o našim ljudima, pričamo iz cijele bivše Jugoslavije. Znači, oni su nam tu dali vetar u leđa u početku. Kad smo otvorili, baš su onako svi počeli da dolaze kod nas. I ja mislim da je neki procenat da su naši pacijenti, naša populacija je jedno 30% i dan danas koja dolazi kod, mislim, većinom svi znaju za nju iz Majamija, Fort Lauderdale, čak dolazi iz Jacksonville, iz Tampe. Tako da ljudi su zadovoljni, ljudi vole naši s našima da komuniciraju, tako da, eto, to je to. Lepo je to kad se ima otvorena dental office, ali koliko je bilo vremena i truda da se dođe do toga? Pa, znate kako, dosta. Mislim, izvan školstva i škole koju sam ovde naravno morala da završim, dosta vremena sam provela u praksi radeći i za drugog. I ja lično, na primjer, volim deo stomatologije. Nisam, stomatolog sam i gledam da mi je to jaka strana. Nisam, da kažem, biznis orijentisana i ne volim tu administrativnu stranu posla. Tako da mi je super došlo što mi je suprug tu i može da mi pomogne sa tako nekim stvarima. Jer ja onda mogu da se skoncentrišem na sam rad sa pacijentima. Tako da, mislim, trebalo je to s druge strane kad čovjek hoće da se ostvari kao majka i da ima neki porodičan život, onda biznis malo mora da pričeka. Tako da dok nismo sve zadovoljili sa decom i sve bilo je okej da radim na drugim mestima, međutim kad sad su oni malo porasli, mogu više da se posvetim svom poslu, tako da mislim da smo u pravo vreme uplovili u te, da kažem, vode sa privatnim biznisom. Kakav je način da se dobije licenca da ti možeš da radiš kao privatnim?
Pa što se tiče stomatologije, Sjedinjene Američke Države su interesantne zato što svaka država zahteva svoju dozvolu. Na primjer u Kanadi, tamo se dozvola dobija za celu Kanadu, dok u Americi dobijaš državu po državu. Znači, ja sam dobila dozvolu za Floridu, mogu vrlo lako da dobijem dozvolu i za New York ili bilo koju drugu državu, međutim, trenutno sam licencirana na Floridi. Mora da se završi definitivno neki stomatološki fakultet. Što se tiče sa strane, na primjer, dolaženja stomatologa sa Balkana, radi se ta nostrifikacija, sve zavisi od programa, negde traje od 2 pa do skoro 4 godine. Neke države zahtevaju staž, kao New York, dok Florida, na primjer, ne zahteva. Tako da meni je, posle stomatologije, odradila sam godinu dana staža u New Yorku. Radila sam u New York Presbyterian bolnici koja je, da kažem, jedna od najpoznatijih bolnica. Tamo je operisana Hillary Clinton, tamo radi Dr. Oz i ne znam, nija ti čuveni, da kažem, lekari. Tako da interesantno mi je bilo zato što sam dobila neko iskustvo koje možda na drugom mestu ne bi dobila. Onda sam došla na Floridu. Florida kao država zahteva samo neki ispit u smislu etike i proces dozvole traje možda oko 6 nedelja. Tako da, mislim, sve zavisi od škole, šta u tom trenutku osoba posjeduje. Malo je teže kad se dođe sa strane i traži nostrifikacija, zato što definitivno mora da se polaže TOEFL, mora da se upisuje fakultet, mnogo je manji broj mesta za strane državljane koji dođu i traže da nostrifikuju diplomu. Jedina stvar što je možda na Floridi bonus je što, na primjer, strani stomatolozi mogu da rade kao hygienist ili higijeničar ovde, da čiste, znači, zube, da odrađuju tako neke stvari. Nisu u punom kapacitetu stomatolog, ali mogu da odrađuju te stvari. A ne smiju da rade blobiranje zuba? Ne, nažalost ne. I sa moje strane, na primjer, bonus što je u Floridi je da niko drugi osim stomatologa ne može da drži praksu. Znači, svaka ordinacija je trenutno vlasnik mora da bude stomatolog. Tako da, mislim, ja gledam to kao neka zaštita za svakog pacijenta, jer generalno onaj ko drži biznis mora da se posveti tom pacijentu i da radi svoj posao kako treba. Da je bilo ko drugi na tom mestu, možda bi bio više neki novac u interesu ili šta ja znam. Ipak mi vodimo računa o svojim pacijentima i gledamo da im sve bude kako treba. Tako... A mora da bude sve kako treba, jer Amerikanci vole da se tužakaju. I koliko je osiguranje vaše za pacijente ukoliko dođe do neke povrede i tako dalje? Pa... Evo, ona će da kaže, bolje zna. Morate da imate, znači, da ste osigurani sa strane malpractice insurance-a, što ja mislim da je svima kod nas tamo strano. Nemaju pojma šta je. Da jeste. I dosta stomatologa koji dođu ovdje nemaju pojma kao zašto bi se osigurao. Mislim da je oko 300.000 minimum za određene povrede do $1.000.000. Međutim, u svakom slučaju gleda se da se izbegne litigacija i bilo kakva prijava malpractice osiguranju. Tako da, mislim, jeste činjenica da i najbitnije je da mora da dokumentacija bude kako treba. Znači, moramo da imamo snimke, slike, skenove, da su nam kartoni totalno ispisani, što dosta ljudi opet dođe i kao zašto moraš da me snimaš ako mi čistiš zube. Nažalost, moramo da uradimo svu papirologiju kako treba da bi konkretno, da kažemo, pokrili svojih leđa protiv tako nekih stvari. Koji se dešavaju svakako u Americi. Yes. Ja znam neke primjere da jedan zubar, moj prijatelj, je 200.000 mora plati jer povređen je bio nerv kod vađenja zuba. Da, pa dešava se. Mislim, nažalost, dešava se u svim vrstama medicine, stomatologije, da kažem, u svim branšama zdravstva. Mislim, ja ne mogu da kažem da se pomirim s mesta, ali nikad mi se nešto tako nije desilo, ali moramo da, mislim, vodimo računa i lično kao stomatolog mislim da je najbitnije izabrati slučajeve i raditi ono što je čovjek spreman da odradi. Tako da
i da se da pravilan consent form, znači pacijentu da se objasni koji je rizik te procedure. Tako da ako se pravilno objasni pacijentu da li postoji rizik, da li ne, i ako znate da odmerite šta su vaše sposobnosti da odradite tu proceduru, onda treba pristati na to. Mislim, nekada ako su neke stvari malo kompleksne ili čovjek misli a možda mogu, možda ne mogu, bolje biti siguran ili proslediti specijalisti ili izmeniti preporučiti neku drugu proceduru, nego rizikovati nešto što čovjek nije 100% siguran u sebe. Da. Pored škole potrebno je puno para da se otvori ovakav biznis. Tako je. U Americi to svi znamo, svaki biznis košta, sve zavisi šta, ali stomatologija baš svi znamo nije jeftina. To je jedan veliki ulog, mislim, povraćaj definitivno to ljudi rade zato što tek smo sad shvatili benefite biti privatnik, jer ona je radila do skoro kao stomatolog u drugoj ordinaciji. Ali benefiti definitivno postoje. Tako da postoje rizici, ali ja uvijek kažem, mislim, zajedno smo u to već dugo vremena i to već dugo vremena smo planirali. Tako da smo mi gradili i credit score i kupili smo kuću i štedili smo neki novac i sve. I tako da nije jeftino. To su, ako ćete neku praksu sličnoj našoj, to je preko $1 milion. Tako da, jeste košta, ali na kraju dana se to sve isplati. Ako radite profesionalno, ako radite kako treba, ako znate šta radite, mi smo se nekako našli, ona je jedna od najboljih stomatologa ovdje u Fort Lauderdale, mislim nije što mi je supruga, nego definitivno to imate review koji ljudi pišu i ljudi, od ljudi taj feedback. A ja sam se bavio recimo real estateom i marketingom u real estate. Tako da smo nekako se tu uklopili i to radimo. I nalazim tamo gdje bukvalno neki ljudi nešto ne veruju da postoji, ja uvijek pronađem neki način, tako da se to sve nekako poklopilo i hvala Bogu, evo, do sad samo uspjeh. Idemo, nema odustajanja, to je najbitnije. Moji su savjeti za sve koji počinju, koji dođu u Ameriku, da svi imamo američke snove, ja sam ih imao, imam ih dan danas. Kad je čovjek zdrav, mlad, perspektivan, u ovoj državi stvarno može sve da se postigne samo ako hoćete. Moj savjet za mlade da kad dođu, svi smo mi željni da vozimo dobro auto, da se zadužimo, ja apelujem na te ljude da to malo paze. Evo, ja sam možda jedan od rijetkih slučajeva koji nikad nisam bio u minusu u kredit karticama. Je vrlo bitna stvar. I to je po meni, mi svi imamo te neke želje, ali to će desiti sve na svoje. Ide korak po korak, stepenica po stepenica. Ne možemo sa 1 na 20 da skočimo, tako da, eto, to je moj neki savjet za sve naše koji žele da dođu. Amerika još uvijek je dobra, nije kao što je bila, to svi znamo, ali još uvijek ima taj potencijal i za američki san i snove i vjerujte, samo čovjek ako hoće i sve može da se postigne. Zašto studenti u Americi medicine i stomatologije završavaju svi? Da li su to krediti koje uzimaju ili je to nešto drugo? Pa i na jednu i na drugu stranu. Mislim, ja sam imala kolega na fakultetu koji su, da kažem, došli iz porodica gde su i mama i tata lekari, stomatolozi, ne znam ni ja. I onda im je bilo sve na izvolte i plaćeno. Mislim da na stomatologiji gde sam ja bila i inače na medicini, postoji određen deo, možda više na medicini, koji dobijaju stipendije i šta ja znam, ali generalno je to na tom nivou školovanja već ređe. Naprimjer, prve one 4 godine kad se radi undergraduate ovde, što kod nas ne postoji, tu ima stipendija. Ali već, što se kaže, ti professional degrees, mnogo manje. Tako da, dosta, ja sam uzela kredit kad sam dolazila, imala sam sreće, uzela sam kredit u Kanadi i u tom trenutku kanadski dolar je bio fenomenalan. Kad sam trebala da vraćam, kanadski dolar je bio katastrofa, tako da mi se konverzija mi je, da kažem, išla u korist.
ali s druge strane, mislim, svi smo mi uzeli kredite i dosta puta te banke daju te kredite zato što znaju da su te škole profitabilne i ne bi davale tolike, na primjer, tolike iznose da u stvari kad se završi da mi nećemo praviti određenu količinu novca. To je sve normalno ovde da su, na primjer, početni stomatolozi, njihove plate su oko 150.000 za, da kažem, prvu, drugu godinu, već to posle normalno raste. Isto tako i kad se otvaraju prakse i kad se otvaraju privatni biznisi, da kažem, rizik biznisa, dok je u restoranima oko 50% restorana se, da kažem, u prvoj godini zatvori. Kod stomatologije to je jako velika retkost i otprilike manje od 1% biznisa ne opstane. Tako da banke vam izlaze u susret u svakom trenutku da daju određene kredite i šakom i kapom. Tako da sva sreća, pa u mojoj profesiji to nije neki problem, barem doći do toga. Problem je upisati se, a za upisivanje šta je potrebno? Jeste, pa najteže upisati se, treba dobar prosek, naravno, određeni testovi da se polože, onda idu intervju i ti pismeni, da kažem, koji se šalju školama i što više aplikacija određenim školama. Ja sam aplicirala i u Kanadi i u Americi. Kanada ima mnogo veću konkurenciju, da kažem, zato što ima mnogo manje mesta za upis. I nekako jeste da ima manje državljana, ali ja mislim da je kod njih na oko 500 mesta 10.000 aplikanata prime. Dok u Americi malo više ima prostora, škola je mnogo skuplja ovde, tako da, zato kažem, dižu se krediti da bi studenti u stvari isplatili to. Međutim, to vremenom ide kada čovjek završi, oni vam daju neke 2 godine da krenete da otplaćujete toj kredit i onda to polako sve ide i dođe na svoje mesto. U Americi, kažem, nije tolika konkurencija, ima više škola, ima više mesta za upis, tako da je malo lakše. A iskreno, meni se svidao i New York, tako da nije ni to loše mesto da se studira. Dok je čovjek mlad, dok je mlad i dok nemaš obavezu i porodicu i sve živo. A da li ti nedostaje njujorška gužva? Pa definitivno nam nedostaje New York. Sjećam se kad smo se preselili iz New Yorka na Floridi, nismo mogli da spavamo jer je bila tišina. Tako da, bilo nam je čudno. Nema buke, nema sirena, nema gužve. Međutim, kad sve to staviš na vagu, mislim da definitivno, što se tiče porodični život je mnogo ljepši na Floridi, bar nama. A New York je grad za ljude koji dođu, puni su elana, mladi su, što kaže ona, studije, poslovi, biznis i New York je mnogo viša perspektiva nego Florida. Kažu da je Florida zemlja u kojoj dolaze ljudi stariji da bi uživali. Da, Florida je pa do skoro je bila zemlja penzionera, međutim se sve izmijenilo u toku korone. Kada je bila korona, znate da je Florida bila jedina otvorena država, tako da je masovno su krenuli ljudi da emigriraju na Floridi. Tako da mi se sjećamo Fort Lauderdale kad smo mi došli, to nije bio grad, malo da kažemo, neko veće mestašce. Međutim, sad je to jedan ozbiljan grad i samo se širi, gradi. I Miami, i Fort Lauderdale, ljudi dolaze iz cijelog svijeta da žive ovdje, nekretnine rastu. Tako da, eto, savjeti za ljude koji žele da ulažu u nekretnine, što da ne, ovdje definitivno ne. Florida, definitivno dolaze i naših se ljudi dosta doseljava. Tako da i to nam je drago. Imamo tu neku našu komunu, tu smo, neki imaju restorane, neki su doktori, opšte prakse, stomatolozi. Svi smo tu, svi se pomažemo, svi smo tu sa Balkana, da kažem, i ne znam, stvorili smo tu neku našu, kao malu neku komunu, gdje se svi znamo šta god nekom treba, svako je tu da nekom nešto pomogne i tu smo od majstora do ne znam, tako da do sad, samo da ovako nastavi, mislim da nam... Ti dalje baviš nekretninama ovdje na Floridi? Ne. Ne, više se ne bavim, sad smo zajedno u ovom poslu.
Planiram, ne u skorije vrijeme, ali planiram da se vratim u nekretnine, ali Još malo mene da uhode. Mora ovdje da mi pomogne da se uhodamo sve, pa onda može. Pa dobro, znam. A koliko trenutno zaposlenih imaš ovdje? Imam 8 devojaka, 2 higijeničara, 2 asistentkinje, 3 devojke na front desku. Tako da... To sve treba obezbediti plate. Da, pa jeste. Mislim, najteži, ja kažem, meni lično je najteži deo taj administrativni deo, zato što više volim da se posvetim pacijentima. Ali opet, s druge strane, kada se nešto ovako radi, kada radiš za sebe, onda nema da te boli glava, moraš da se posvetiš svemu. Tako da, i kada radiš za sebe, nema da se ide kući ranije, nema čovjek mora da je tu. Dobro, ali ja sam pomenuo taj isto benefit, je taj što, sjećam se dok je ona radila je 5 dana, čak 6 dana u nedelji, dok sad radimo 4, 3 dana djeca su u školu, mi imamo vremena za sebe, konačno, da pođemo na plažu, da prošetamo, da ručamo. Naravno da imate više briga i više posla oko papirologija, svega toga, ali sve to manje više se nekako svede, samo vrijeme neko da prođe i uhodaš se, tako da kad sve setupuješ, što bi rekli, kako treba, nema problema. Kakve su škole ovdje za decu? Pa, okej je. Mislim, nama deca idu stvarno u izvanrednu školu. Oni su u, da kažem, public školi, ali u dobrom su kraju, tako da je sva druga deca u školi su isto onako, da kažem, uhodani su, ipak su neke srednje ili, što kaže ono, upper middle class porodice. Međutim, Florida je malo čudna zato što ovdje definitivno ljudi, ja mislim da izbjegavaju public škole ili državne škole. Dosta ima tih privatnih škola. Tako da sad sin nam već treba da ide skoro u 6. razred i gledamo gde da ga stavimo na sljedeće mesto. Tu ima i konkurencije, upis je zahtevan, tako da on sva sreća je dobar đak, tako da valjda će se upisati tamo gde mu odgovara. On ima i neko društvo gde ne znam u koje škole idu, pa naravno sva deca bi da budu sa svojim društvom. Ćerkica je tek krenula, tako da ona još ima vremena, ali mislim njihova škola je stvarno izvanredna. Sad za dalje vidjet ćemo. Ja opet nekako gledam po svojim stopama i kažem neka završe tu osnovnu školu. Meni je to dečja škola i nekako tu ne znam... To nije škola ovdje, to više zabava. Da. A onda kad dođu u srednju školu i kad budu gledali da se upišu, ja bi naravno njih voljela da pošaljem u New York, da i oni malo iskuse svet, jer mislim da je Florida dosta zatvorena, ali o tom potom vidjet ćemo šta se odluče da studiraju. Da, drugačiji je mentalitet, baš iz tog razloga New York i Florida su malo ljudi drugačiji. To ljudi znaju koji su živjeli u New Yorku i koji su došli ovdje. Iz tog razloga bi neki naši, mislim, ne znaš nikada, ali cilj nam je da sutra naša djeca pođu da studiraju u New York, da vide malo taj grad i da osjete tu energiju i tu kulturu iz New Yorka. Jer mislim da je New York poseban grad, da ne pripada Americi u neku ruku zato što je svjetski grad, a tu je, a recimo dok je Florida dosta malo konzervativni su ljudi, nisu baš otvoreni kao Njujorčani, posebno za nas strance, tako da... Znači, vidi se, osjeća se malo ta, ne da kažem odbojnost, ali... Pa ne osjeća se odbojnost, ali mi živimo, kupili smo tu kuću blizu i tačno vidite ko su stranci, živimo mi, imaju jedni Španci i Brazilci. To su 3 jedine žive kuće gdje čujete graju, decu, muziku, roštilj. Ovo ostalo je sve... Pa su to porodične kuće tamo ili su već stariji ljudi? Porodične. Mislim da su sve dosta miksije, miješano je. Jer je preko puta nas srednja škola, ima miks, ali nisu, kultura ne znam. Mi smo naučeni da kad prođe ulicom neko da se javi, ako je mlađi i tako dalje. Ovdje to malo, ne znam, nisu baš...
A New York je druga priča. Tamo se ne javlja niko. New York je... Tamo juriš i Tamo samo- držiš torbu sa dve ruke. Ali ima Imam, nešto. Ima neku... Ima malo čar i meni se čini da tamo nekako čovjek se navikne i da gleda predstavu i da obiđe nešto i muzej da vidi i da priča par jezika i da bukvalno sve može da iskusi čak u jednom danu. A dok na Floridi generalno mislim dosta se sve svodi na neku zatvorenost. Čini mi se koliko god imamo plaže i sve ljudi se manje druže i kad odu negde dosta su usamljeni ili u svojim, da kažem, kućama i šta ja znam. I ima tih parkova i šta ja znam, ali nisu toliko otvoreni i da kažem, prihvatljivi, pogotovo kad je neko nov sa strane, šta već. Tako, Ja mislim da to dođe s godinama. Sjećam kad smo se mi preselili na Floridi, ja sam osjećao da smo mi na odmor. Ja sam se budio svako jutro u 5, budio nju u 6 i da idemo na plažu. Dok ona meni nije rekla, čekaj čoveče, mi smo se preselili, imamo vremena za plažu. Tako da to dođe s vremenom. Evo sad recimo u posljednje vrijeme, mislim kako radimo i sve, pa ne znam, na plaži nismo bili par nedelja, tako da idemo, ali ne tako često kao ranije. Tako da valjda je ono što kažu, sve što ti je tu... Zaboraviš da imaš. Zaboraviš da imaš, jeste. ne poštuješ toliko koliko da bi trebalo. Pa dobro, nije da ne poštuješ, nego to ti je tu na dohvat ruke i onda kažem, ajde sutra ću, a kad čovjek dođe na odmor, gleda svaki dan. Da iskoristi, jeste. Da iskoristi, pa... Kažete, taj vaš američki san je ova ordinacija ovdje, ali tako? Možemo pogledati malo kako to izgleda. Jeste, pa evo da vam kažem, My Dentist of Fort Lauderdale, znači otvoren je pre 2 godine. Nama je na otvaranju bio gradonačelnik Fort Lauderdale i dosta, da kažem, lekara iz grada. Napravili smo da bude malo intimno, da bi imali više, da kažem, kolega ovde. Dobili smo nagradu da smo najbolji stomatološki ofis u Fort Lauderdale 2025. Za ovu godinu još naravno nisu izdali. Tako da trudimo se da sve to funkcioniše. Ja sam jedini lekar ovde i viđam svakog pacijenta, tako da u svakom trenutku znam šta se dešava. Imamo 5 stolica, 5 ordinacija. U 2 sobe uglavnom radimo čišćenja i to održavanje zuba. U 3 ordinacije i stolice su nam za te veće procedure. Naravno sad nema nikoga, tako da, ali uglavnom obično imamo 2 osobe koje rade sa osiguranjima svih vrsta da osposobe pacijentima da što lakše odrade svoje procedure, da pošalju, na primjer, svim osiguranjima klejmove za njihove procedure, tako da pacijent što manje brige mora da vodi o tome. Stolice, ne volim baš zubarske stolice, ali šta je tu je? Da, i kad smo ulagali u... On je inače radio svu renovaciju. Ja sam renovirao sa jednim prijateljem i pošto to mi je bio i posao dodatni u New York, isto construction, renovacije stanova, tako da sam renovirao sve ovo, a gledali smo da kupimo najkvalitetniji ekvipment. Pa moraš, ako hoćeš da budeš u biznisu u ovakvoj sredini. Tako je, tako da nije ni malo jeftino, ali to su na duge staze se isplati, tako da smo gledali da to bude baš kvalitetno. Jedni od najboljih smo uzeli stvari. Što se tiče stomatologije, ona to zna bolje da objasni sa svim tim senzorima, laserima. Olakšali su njen dio posla i pacijentu su olakšali i manje bolova i manje stresa, tako da medicina napreduje i mora da se prati. Tako da stalno nešto izlazi novo, a eto, pokušavamo, trudimo se da ispratimo koliko možemo svu tu tehnologiju. Da, mislim, bitno je da je u stomatologiji da se uvek održava taj, da kažem, da čovek prati trend, da prati tehnologiju, da znamo šta se dešava, šta je novo, šta je izašlo i onda moramo da idemo i na neko obučavanja i seminare i tako da imamo, mislim,
Što se tiče toga, sve smo osposobili da bude trodimenzionalno, skeneri za snimanje, nema više otisaka, nego trodimenzionalno intraoralno slikanje, u stvari skener, da se isplanira situacija za implant, za, ne znam, nije most, šta god se stavlja. Tako da sve u svemu trudimo se da svima napravimo da bude i udobno u stolici i da im omogućimo to. A najvažnije je da bude bezbedno, da bude zdravstveno. Mislim, neki put mora čovjek da pretrpi malo i bolove neke i neke malo duže intervencije, ali... Da, pa bitno je da sve ide kako treba. Tako da. Inače, koliko dece dolazi ovde, recimo, da ispravlja zube sa protezama i tako dalje? Da li radite onda? Ja se iskreno trudim da decu, viđam ih, ali ne u full kapacitetu. Obično radim sa starijim pacijentima. Mislim, ne starijim, nego odraslim pacijentima. Mada deca definitivno u Americi je preventiva broj 1. Što ja mislim da na Balkanu tek sad kreće ili je u skorije vreme krenulo. Kod nas se ljudi ne bave toliko preventivom. Obično svi idu kod zubara kad nešto zaboli. Ovde se gleda preventiva i onda se definitivno radi ortodoncija zato što je to deo toga da se isprave zubi, da bude pravilan zagrižaj, da ne bi zubi stradali u buduće, da bi mogli da se čiste kako treba. Tako da mislim da se više vodi računa o tome na vreme i samim tim i ranije dok su deca mala. Tako da mislim to se ovde više prati nego kod nas, na primjer. Neki savjet kako sačuvati zube, da li je to hrana, čišćenje, redovna poseta? Pa kombinacija svega. Definitivno redovna poseta stomatologu, na primjer na svakih 6 meseci, da bi se vidio svaki problem dok je manji i kad se zaleči na vreme je mnogo lakše zalečiti nego kada nastane veliki problem i haos. S druge strane, redovno čišćenje, 2 puta dnevno četkanje, konac, water flosser ili tuš za ispiranje. I sva ta preventiva će se na kraju izraziti da zubi što duže traju, da bi se što zdravije očuvali. Veoma je popularno kod našeg naroda da ide na Balkan, da popravlja zube, da rade te neke i navlake i fasete i šta ti ja znam. Koliko je to pametno i da li je možda neki put isplatljivije to uraditi ovde, jer može da dođe i do problema? Pa kako, s jedne strane ja razumem što to ljudi rade, jer je velika razlika u ceni, a s druge strane ste u pravu sa time zato što pogotovo u Americi, svi mi smo nekako naučeni da to, kad neko nešto donese, neke radove sa druge strane, mi prosto nećemo da ih pipnemo dok sve ne ispitamo i znamo o čemu se radi. Baš zbog toga, zato što ste malo pre spomenuli sami losut i suđenja i šta ja znam. Tako da, kada neko odradi nešto tamo, šta god da se desi ovde, popravka vas mnogo više košta nego da ste ga u samom startu radili ovde. Ja sam imala pacijente koji odrade implante kod nas, donesu mi implant u ruci, kao vrati ga nazad. Nažalost, to tako ne ide. Onda odu ponovo, taj implant opet ispadne. Tako da imala sam par slučajeva ili, na primjer, odrade most koji je kompletno spojen. Desi se da pukne keramika na jednom mestu i sad je to malo komplikovano popraviti zato što je svi zubi su spojeni u tom trenutku i tako je odrađeno. Možda ga ja lično ne bi tako odradila, ali neko ga je tako odradio tamo i tu nastaje problem. Mislim, ja iskreno razumem naše ljude i trudim se, radim svoj posao pošteno i trudim se svima da izađemo u susret i onda znam nekada kada se nešto dešava i kad mi neko kaže idem za mesec dana ili idem za 2 nedelje, ja im kažem nema problema, ovo ću ti ja odraditi, ajde dogovorit ćemo se. Sarađivala sam i sa našim stomatolozima, dobijala sam snimke, ne znam, e-mailove razne. Tako da mi nije to problem, mada opet upozorim pacijenta i kažem nekada, znaš šta, ako ti se nešto pokvari ovde,
može da se desi da popravka mnogo više košta nego u samom startu da ga je radio ovdje. Znaš onu izreku u Solunu, dinar somun, do Soluna 100 somuna. Tako da jeste, to je tako, nažalost, ali... Sad jedno pitanje stručno. U Srbiji je praksa da kad se rade implanti, to je za starije ljude, da se čuva svaki zub, pa se stavljaju navlake i implanti pored zuba. Dok u Americi su mi rekli da je to nešto sasvim drugačije. Pa sve zavisi. Ja mislim da je svaki slučaj drugačiji. Ako je zdrav zub, nema ništa bolje nego vaši prirodni zdravi zubi. Tako da ono što može da se sačuva, da. Nekada može da bude zdrav zub, ali da bude u lošoj poziciji. Tako da to nekada ne pomaže. Nekada može da bude, mislim da je negde kost bolja za implant nego na drugom mjestu. Tako da mislim da je sve stvar slučaja i da svaki slučaj mora da se detaljno pregleda i nema nekog generalnog koncepta koji bi mogli da primenimo za svakog. Mislim da i ovde i tamo ima situacija kada se nekada nažalost vade svi zubi ili kada se održavaju par zuba, stavljaju se implanti samo tamo da fale. Tako da u svakom slučaju mora da se uradi kompletan pregled i da se dođe do nekog plana kako da funkcioniše i da se odradi tretman. U svakom slučaju vi pružate sve usluge. Šta sve nudite ovdje? Pa imamo sve, otprilike sve. Od preventive do, da kažem, standardne stomatologije, rut kanala, plombi, krunica, mostova, do implanta, botoksa i tako nekih stvari. I botoksa. Znači, to se više traži u zadnje vreme, a? Pa ima i toga. Mislim, ja sam to generalno počela kao da bi radila nešto sa medicinske strane, zato što ljudi stružu vilicu, ne znam, imaju jake mišiće u vilici, glavobolje i ostalo. Međutim, naravno, dođe neko pa uradi taj tretman i onda kaže stavi mi još malo u čelo i u bore sa strane, tako da sve to ide zajedno. Sve to ide zajedno zarad lepote i zdravlja. Jeste. To je nam najvažnije. Pa hvala vam. Ja vam želim da imate dovoljno pacijenata. Hvala vam. Da možete sve to odradite i da uživate u vašoj dečici, da imate vremena. Jer najveći problem u zadnje vreme kod zaposlenih ljudi je gajenje dece. Što deca rastu negde pored vas i veoma brzo odrastu i odu. Da. Vreme proleti, dok čovjek trepne, onda već su veliki i onda im nismo toliko potrebni. Da, baš deca brzo rastu i eto, trudili smo se da budemo sa njima koliko možemo, ali samo ako može da vam pokažem američki san i sve. Mi dok smo renovirali, ovdje ona je radila, ja sam renovirao, ja sam dovodio djecu jer nismo imali nikoga da dođe od naših da nam pomogne, pa sam ih stavljao u ovaj office tu da sede, da gledaju iPad dok mi renoviramo. Tako je, oni su još tu su. Nemoj da ih zaboraviš, nemoj da ih zaboraviš. Ja su tu sa nama. Bravo, dečice. Ćao, Lea. Ćao. Dobri su rekli. Sad smo ih prepali. To je američki san. To je svetski san. Ko ima biznis svoj, mora da razmišlja o jednom ovakvom prostoru. Naravno, ovo je za pacijente. A ovo je za djecu. Za dečice. Šalimo se, naravno, ali eto, to je tako. Hvala vam puno. Hvala i vama, hvala što ste došli. Ostvarili, da kažemo, američki san i želim vam da živite taj san dugo vremena. Hvala puno, eto, nadam se da će neko da ima neku pouku iz ovog našeg razgovora, da ljudi koji tek dolaze... Upornost, odustajanja nema, pametno, skromno, u samom startu ciljevi na duge staze i sve dođe na svoje.